Pozdrav momci, s vama se Cirato i dneske smiome novo video, ama za žal met sam. Ama tuka je Pavleski, evero, no bi, no, onda ja treskat nešto, može i na Skype zvoditi. Da glupako da mu kažem da ne vodi B. Amo mu je kidnav vlaka. Dečko, neme. Wow! Što me samo sam digali sa ovog igra? Co te go prefrli ovaj, malo ja sam bot igram. Ovo ti ja ne vidim bot. Znači malce da napravime pauza sa samp, samo samp ne biva. Da meni ime malce. Točno. Koji rip na vrst mene be? Ne znam brat. Kaj je ovaj? Kopukov. Ovoj Kopukov ti je kratko. Eto ključik. Ono tvoja mafaka je kao što gledamo. Evo isto kratko? Mit. Odi kon B. B? Bo je vlezan? Da. Da ne plenta? Da. Aj da. A rekao me nema B. Po flešnost? Ne hetamo. Ne fajajte. Eto taka, 8 su 0 su ostalo. Ime se razbirat malce vaka. Mu vikaš no ubiti je pak. Kozinar. Evo se. Aj. Kaj si Jožika, a? Au, kaj si čekao? Te zgnjeti. Hello. Aha, ta bomba. Ne me fati, zašto navarno kidna. I fleška da ne lapnat. I ova ne lapnat. Začal registraš i fleški da sam. Aj lele, kaj si bio? Ama kibna. Ne te primetim. Da se gledam da. Sredno žalostno. Ja si kupiv nešto fantastika. Što je zanimljivo. A ovo je botov. Šta isti ova pa? Da. Kako ja samo baš. Cijela fleška je izjedo. Da. I ova cijela je lapna. I od pozadi mi je price nekoj. Kala. Ovo ti je žika dolgo. Ostaje. Eto kaj vratite se tuka. Ide po bombat. Kaj je kratko? Od kratko be? Evo ide po poleka i eto go kratko izlakide. Če da vidim? Eto. Što skinut moram? Da, eto go kratko ide. Aj, tako je. Mora zahida ovo od kaj ja zlice. Trojča. Ček, vrakovki si kupam pištol, ovo je najak. Bomba taj kaj zahida. Kaj je? Ne znam. Valjda ajda ti. ABC vjatove. Lelej, ne možem... Opa, ouu.
Mi te suredi ovaj. Da jedan nej. Opet. Vrli. Grenada se i mi te letna. E, pa šta da se... Bajca skinem, nemam protiv 20 duši da moram majkata. Oj, vrti cela mapa. Veren, neznalica. Žika je, traje sa svojene, nej. Jake žikare da stigne su, nema. Puka to do baza. Te vi, ovi za hida ne mu se gubi pa dojde od kaj vas. Dvajca dostava pa? Ne, da vrat. Ne! Kako me dvajca da utepa v tebe? Kaj tu tepa mora, jedan tu tepa. Eto, to dojde. Ah, sad će me rušiti. Ovo je za hida. Ne veso vuto i tako je. Ovo je za hida šupak je ne vidim. Čeve mora da se pušti malce glas. Eto. Kod plenta te ulaj. B. B ti pleta, da, ja su va. Mora bnupci. Au. Ги на флешките. Jedna. Evo ti još tema. Moja sama je izjedov. Nema šansa. Abe no bobe glupaci. Ono je pa prašavnim stanem smenio. Pak boda ne odat. Ne, ovo je sa sajt. O, re, koji frli fleška? Ne znam, ali ti je šo. Eto. Ajde, fajta. Protiv 20 duši. A ja da dojdam od kaj vas to. Ne, hvala. Ups. A ovo se imam mjerao kaj ja. Šta da je kaj ime? What? Kibna. Kaj s ovdje? Imaš jedan, eto ti go tuka bit, kaj tu ne oče to šo je? Ovdje? Da. Eve, i kaži da kaj drugi ove. Ej, pa nego vidio me. Sreća me povodi. Ti Zato je počekam njegov- dvata će mi izleze, ej ti gi roknev. Ama ti ne razumeš. Ne razumeš, pa nego vidio. Ovo je beke plenta Ovo je se. beke plem, ja, ne pederi, znači B treba da čekam čora. E pa se. Nije pa sjat. Tukaj nupci ste. Haj. I aje. Ja je, hare lol. Dečki, drugi put snimam sam let's play, така да. Оце co se promena tro. Pavlovski da го покажам друго. Će da napravim restart, će nas skoro pušti. Pro. Lele, ovdje dura se povodat. Će se stemnit. On mu snime kuršu, mi ovaj so glok nemoj da povodi. I eto go, pukne bomba. O ide.
Ušte čovječinja smajli klavat. Nešto, more. Man. Štekerče glup. Tu kad je žika, eto, sad ću sredi ovoj. More se. Eho! More, a može kraj. O, rej, što je ovo, ne može da opovoram. Šta stari fleški krknav. Misira. E, boga mi, ja si jak krknav ova. Ovo je bose pak. Ti bom glupi od me, more. Op se nagleda. O, ase. Eto. Kaj je ovaj? Ja te faš, be. Kaj je ovaj? Dečko, ojte ti od kratko, te gleda. A jak? Sad ide po mi pleška. Neka frn. Ne ja defaš, be. Vidiš? More koji bote ovoj. Vikar дека не е дефан. Той нека фрла Pa флешки. ovoj bot bez to da Хайде zadrži, нека фрла флешки той. nešto da zadrži ovo vreme. А, кой фрла долго флешки? Виж, ето, долго 1000 флешки. I da. Povijeti se sajt. Site ti se sajt. Долго? Aha. На, ти сега ти ви е. Научен. Море. Виж, Još tuka uštedam. не трябваше ovo да фрла мой. Kaj je? Ovo ide kratko. Će okibnat kratko sam. Ima 34 HP. Što pukat be? Idit kratko? Eto ga. Той не ме виде. Pa znam. Море, 30 са хепи. Oj. Море, кай се? Eden je tuka. Ajde. Ей, Edio te skirat u šteriliva. кай е той? Eto ga. Сайд горе? Da. Čeka so fleška še ovo vrka. Ой, кратко е, а? Da. Uš,
Aka, Moramo ići. zdrovi. Ovo četvorica ste. Lele koji frli fleška dolgo. O, ti je što? Lele! Koliko hapa be toliko što me plesne, ne ja ne vidio hapa, mislim 100 sam. Oj baje! Pukat vo vratine. Neka puka. Oj be skini go, a te vo idit mit. A vapa je. Nisam. Lele iki nupsi. Lele! Što sam kaš od čavka, evo? Jednaš nego povodi. Ovu, vidite go se ja AWP ken igrat. Ja sad igram sam na botska puška, ono Milena mi je. Oj, pak frli fleštuk. Koji frli? Ne fleštuk ova. Neću smok, ovu fleška ta izra. Nelej! Neočekivano. No sve, boja problem sad, vidi gi pederi. Samo So qua igram. Ti si... Klečiš, traše ti scroll, no ma ništa. Ore sam, dvajice sam igram. Samo dvajica je pa sveka da vam ja prelazi. Ja krpna fleška. A? Ne. A ja dođem od vas. Kaj se ovjeve? Čekaj da ti kažem kaj se. Ete ti go A. Dvajica da ti se jave. Dobro. Pazi, ovo ti je bit. Tak gore tuka, pazi. A drugi ti plentaš. Ajde da ja CT. A ete go toj. Ti je trojicata tuka se. More uše dvajica bileve. Ne možeš. Rok nas u grenada. Dolgo, ko ti začekam dolgo, sja ti pravim. Dugo, ko ti začekam, sja. Ajde ve. Čisto dolgo. Sad kratko. Ej ba! Vidi pederi. Neka ostaje. Sjeduš u list. Ble gledaj. Šo glej? Mare be! A bi ja zaboravio neka sam cata be. Monuvec! No B, no B. Ozbiljno ti kažem, brat, ja zaboravim. Pak se ba. Pak se ba. Ba, odi, ba. Ne. Evo frlja fleška, ne sebe. Dolgo se? Da. Pomogli mi. Trojicata. Kaj se odat? A? Oda da pleptat, povrzaj. Ne. Kao, možeš joj da gutniš. Ne sad ne go uči. Kaj se Ima dva se AWP, jedan je AWP, jedan je ta. Na koliko si ve? 100. Te čeka da dišam. Ok, ne me čeka.
Edio ti je, pazi tu kao odmah desno. Eto, idi defaj desno zem. Ej, go flash. Kod lešta defaj brzo. Kaži ako idi. Ide! Prli bomba. Džave. Nema vremena. Ti se ne vidi. Nema vremena za džave. Dima, defke je defne. Ama nema. Čisto dolgo. Sa boss. Čisto kratko. Begaj, begaj. Ne, evo gi. Kratko. Begaj. Oj. Brat, ovije se trojica. Eti ti, pazi. More, ej, koji bot su... A ova pederska nahave. Sad sam grgao od njim igrao, jasno kako. Sa oni se dvajca, ajde gi vidim. Mislim da i vidim što mađe se. Aj dolgo neka doć njegove da ujevam. Jedan dolgo ne reda. Ej, dolgo! Ili ti frli fleška dolgo? Ne. Pa dolgo si. No slepe. Kratko si. Sidi, glej se. Sad ako ne muklam nož, zanimavajte gi. Eto. Oj! Hej! Što napravila? Da li se otepa? More nubec! Sorry da ću... More me sustav. Dolgo! Ne zdravi sa fleška. Ti mi iz fleška? Ima i kratko. Ali ima ti dolgo. Kratko se, dajte. Znao. Evo je, iz droge. Sad sam bomba. Hvala drugar. Kaj pukaš? Kako možeš sam da se utepam, ne? Najak si, ej. Do kraj nama pa ovak igrame, da snimam ili si ja da privršam? Kao sakaš me. Ne, daj novu, ne znam. Sakaš. Lelej. Give safe. Give požnejf. Vidovte dečki malce. Tro se zagrejevne. Da ne je bez nič. Sam se flešna. Ali ne znam. Pa ja. Dolgo ima. Na ti. Ušen dolgo. Uštenem dolgo. Eto me skinuo. Gdje se? 4 HP. Čekaj, ne izlegvaj mi, glup. Ti kažem, to je uštevo vrata na ne, se ja izlegvat od vrata. Gledat levo, desno. Ko ti rečem v džigeri skoknimo. Čekaj, valkat. Sad dupka skok. No čekaj, ti kažem nešto da treba. Stani. Skoknimo. Brat. More, koji nubec jej. Trebaš da ostaje so kleče. I što se klečenje more? Vidiš. Ja čuvam. Kratko je. Ja dolgo. Ajde neka doći neki dolgo. Da sprpelam. Da ga požnjem. Ajde, budem mi se pogodine. B se to je.
Sigurno. No Baker. Kaj sebe? Ne znam be vrat. Mid čisto. Čisto je mid. I dobro. Znam pa i ja sam tuka. Te gledam. B. Boss. I kratko. Eto kratko bo turno. Še en kratko. Še en turno. Eno to je mid go videl. Kao je to kaže? Ovaj Baker ti je tuka se krije pozad kutija. Сега ide, сега ti kažem. Eto go, pazi, eto go tuka. Eto go tuka. Ej se sokri. Ej, mausu mi se zakoči. Tuka se vrtka, ta? Eto go ti ide od kratko. Da si klam pačka pobrzo. Nemam kur šumeti. Kratko je? Pazi. Da. Pazi. Okej. Lelej. Pazi bomba. Go flash, ajde. Tu još jedna da lapne. Kaj je be? Eto go, a pozadi kutijata tuka. Pazi. Eto go. Pazi, flash. Lele! Gotovo, završi stazala. Da. Aj, dosta je dečki. Se gledamo v naredno like, share, subscribe. Nije se gledamo v naredno video. Pozdrav!